Ljudi, dobrodošli na safari. Danas smo na izložbi pudli, pa evo, danas će Vanja da vam se predstavi. Ćao Vanja. Ja sam sa kanala Games 1, samo da znate. Pa eto, Vanja, šta ćemo danas da radimo? Da uđemo u halu za izložbu, da vam pokažemo pse. Ajmo. Evo nam Bane sa Charlijem. Bane, kako ti se... Kakav je to pas? Bane. To je škotski ovčar. Jer te sluša? Pa da. Tako treba. Pudla je najstarija rasa pasa, nekada su to bili lovački psi, ali danas su samo za raznudu. Postoje u 4 veličine. Najveća je velika pudla ili ti standardna pudla, a neki je zovu i kraljevska. Zatim imamo srednju pudlu, patuljastu pudlu i toj pudlu. One nemaju dlaku, nego imaju vunu, pa se zato ne linjaju, pa su pogodne za ljude koji žive u stanovima ili koji imaju alergiju na pse. Osnovne boje njih su crna, bela i brown, ali sada postoje i aprikot, silver i crvena. Frizure za pudle su za štence su puppy clip, spoljska frizura je za veterane i postoje continental frizura. Odnose život napolju zato što nemaju podloku, pa najčešće žive u zagranim prostorijama. A gde su kućni ljubimci, tu je i Dr. Sekes. A gde je Dr. Sekes, tu je i Semago. Vitaminski izolaci za vaše ljubimce.